Danas vam spremam kolač s borovnicama. Dobro poznati žuti kolač koji su sve mame i bake spremale kada smo bili mali. Prvi korak pripreme kolača jeste mućenje 3 jajeta. Veoma je bitno da prvo umutite dobro jaja, a kasnije možete dodavati sastojke kojim god redosledom želite. Ja stavljam 2,5 šoljice brašna, šoljica je od 150 ml, stavljam pola šoljice mlijeka, pola šoljice jogurta, jednu šoljicu kristal šećera, pola šoljice ulja, jedan vanilin šećer i pola kesice praška za pecivo. Sve sastojke ću lepo umutiti da nema grudvica. Tačne mere možete pročitati i u opisu videa, a ostavit ću vam svakako i gramaže, pa kako je vama lakše. U smesu dodajem još koricu jednog limuna. Od njega će divno mirisati kolač. Kada izmešam, smesu ulivam u kalup obložen papirom za pečenje. Kalup je dimenzija 21 x 25 cm. Prebacujem kompletnu smesu, malo poravnam, a zatim stavljam voće odozgo. Ja sam odabrala da to budu borovnice, a možete staviti u zavisnosti od sezone voća što god želite. Možete staviti višnje, maline, kupine, kao i borovnice. Možete stavljati i breskve, kajsije, jabuke, bukvalno koje god voće vi volite. Nema potrebe da voće valjate u brašno ili griz pre stavljanja na kolač, neće propasti na dno, zato što kolač koji ja spremam, odnosno po mom receptu, je gušći, tako da voće ne propada. Ja ću čak malo i kašikom ubaciti bobice unutra kako bi bile i u kolaču i na kolaču, pa stavljam da se kolač peče u zagrejanoj rerni 40 minuta na 180 stepeni. Dok se kolač peče, iskoristite priliku da zapratite moj kanal i lajkujete ovaj video. Pečen kolač vadim iz rerne i samo ću reći da sam se zaljubila u ovaj miris. Fenomenalan je. Kada se kolač prohladi, sečem na kocke, ja sam sekla na 12 delova, a vi svakako secite u zavisnosti od oblika vašeg kalupa. Gotov kolač možete posuti i šećerom u prahu, tako je još ukusniji i slađi. Volela bih da možete da osjetite miris, a i ukus ovog kolača, zato savjetujem da ga isprobate jer se sigurno nećete pokajati. Iskoristite sezonu svežeg voća i napravite ovaj divan kolač. Prijetno!